Hidroksidi predstavljaju grupu jedinjenja koje takođe pripadaju neorganskim jedinjenjima. Drugi naziv za hidrokside jeste baze. Opšta formula baza je zapravo MOH, i sad ćemo ovde staviti X, pri čemu je X valenca tog metala. M je simbol za bilo koji metal. Dakle, kao što je za kiseline karakteristično da ih grade nemetali, tako je za baze ili hidrokside karakteristično da ih grade metali. Ova ovde grupa se naziva hidroksilna grupa. Ona potiče iz vode i ukupna valenca cele grupe je uvek 1. Dakle, valenca hidroksilne grupe je 1, a u zavisnosti od valence metala koji gradi hidroksid, zavisi koliko hidroksilnih grupa će biti vezano. S obzirom da hidrokside grade metali, to znači da je ovde ostvarena jonska hemijska veza, dakle u molekulima hidroksida postoji jonska hemijska veza. Ono što je karakteristično za hidrokside, pored toga što izgrađuju atomi metala, jeste i to da imaju onako sapunjav ukus. Ili kada ih polijemo po ruci, dakle rastor hidroksida kada polijemo po ruci, imamo utisak kao da po ruci imamo deterđent prosut. Pored toga, hidroksidi boje crveni lakmus papir koji se koristi kao indikator u plavu boju. Hajde da vidimo koji to oksidi zapravo mogu biti anhidridi hidroksida, odnosno anhidridi baza. Sve hidrokside možemo podeliti na one koji imaju 1, 2 i recimo 3 hidroksilne grupe. Pa kažemo jednokisele baze, dvokisele baze i trokisele baze. Na primer, natrijum, pošto je natrijum uvek jednovalentan, a valenca hidroksilne grupe je 1, gradi hidroksid sa jednom hidroksilnom grupom. To je slučaj i sa svim metalima prve grupe. Kalijum hidroksid, litijum hidroksid i tako dalje. Zatim dvokisele baze su one koje imaju po 2 hidroksilne grupe, kao što su kalcijum hidroksid, pošto je valenca kalcijuma 2, jer je druga grupa periodnog sistema, a valenca hidroksilne grupe je 1, najmanji zajednički će biti 2, 2 podeljeno sa 2 je 1, ne piše se, 2 podeljeno sa 1, 2. Kalcijum hidroksid ili magnezijum hidroksid. Ili recimo gvožđe 2 hidroksid. Tu moramo naglasiti valencu jer gvožđe ima i promenljivu valencu, može biti i 2 i 3, pa će gvožđe 2 hidroksid imati 2 hidroksilne grupe, vezani i tako dalje. Dok je recimo aluminijum hidroksid ima 3 hidroksilne grupe. Aluminijum ima stalnu valencu 3, zato vezuje 3 hidroksilne grupe. Rekli smo kada smo pominjali okside da oksidi metala, većine metala, su anhidridi baza. Šta to znači? To znači da će oksidi metala sa vodom reagovati i dati odgovarajući hidrokside, odnosno baze. Dakle, hidroksidi se i mogu dobiti na nekoliko načina. Jedan od načina je upravo reakcija anhidrida baza sa vodom. Pa recimo ako uzmemo oksid natrijuma, natrijum oksid, kako pišemo formulu? Natrijum napišemo, oksid je O, natrijum ima stalnu valencu 1, kiseonik 2, najmanji zajednički je 2, 2 podeljeno sa 1 je 2. Ovo je formula natrijum oksida. Natrijum oksid sa vodom reaguje i gradi natrijum hidroksid. Dakle, bazni oksidi, a to su oksidi metala, sa vodom grade natrijum hidroksid. Ovo moramo izjednačiti jer leva i desna strana nisu izjednačene, pošto imamo 2 atoma natrijuma i 2 atoma vodonika i 2 atoma kiseonika, samo ćemo dodati dvojku ispred formule natrijum hidroksida. Međutim, hidroksidi mogu nastati i u reakciji čistog metala i vode, naročito ako su metali iz prve grupe i ako su jako reaktivni, kao što je kalijum. Kalijum može da reaguje direktno sa vodom i da gradi kalijum hidroksid. S obzirom da je kalijum jednovalentan, vezat će samo jednu hidroksilnu grupu i tada hidroksilnu grupu ne stavljamo u zagradu, ali
kada reaguje čist metal sa vodom, pored hidroksida se izdvaja i vodonik u vidu dvoatomnog molekula. Sad ovo treba izjednačiti. Ovdje imamo 2 atoma vodonika, a sa desne strane 3. Da bismo napravili paran broj atoma vodonika, jer nam je to lakše za izjednačavanje, stavit ćemo dvojku ispred hidroksida i sada sa desne strane imamo ukupno 2 atoma vodonika iz baze i 2 atoma vodonika iz molekula vodonika, to je 4, i stavit ćemo i ovdje 2 da bismo dobili 4 atoma vodonika. Na taj način smo s leve strane dobili 2 atoma kiseonika, toliko imamo i s desne strane. S desne strane imamo 2 atoma kalijuma, zato ćemo dvojku staviti ispred kalijuma i reakcija, odnosno jednačina je završena, leva i desna strana su jednake. Baze, inače, ili hidroksidi, reaguju i sa kiselinama. I ta reakcija između kiselina i baza je poznata pod nazivom neutralizacija. Dakle, reakcija neutralizacije je reakcija između kiselina i baza. Kiselina plus baza ili hidroksid daće četvrtu grupu neorganskih jedinjenja, a to su soli i vodu. Recimo, ako uzmemo H2SO4, to je sumporna kiselina. Dodamo joj bazu kao što je natrijum hidroksid. Baze se prepoznaju po ovoj hidroksilnoj grupi. Dobit ćemo so i vodu. Ako izdvojimo vodu, dobijemo so, a so je zapravo jedinjenje koje se sastoji od atoma metala i kiselinskog ostatka. Samo moramo da vodimo računa kako ćemo napisati tu formulu. Natrijum napišemo, to je metal koji će graditi tu so, kiselinski ostatak je SO4. Ceo kiselinski ostatak, kao što smo ponovili, je sulfat i on je dvovalentan, a natrijum je metal iz prve grupe i on je uvek jednovalentan. Dakle, najmanji zajednički za 1 i 2 je 2, pa kažemo 2 podeljeno sa 1 je 2 i upisujemo 2 atoma natrijuma u formulu, a 2 podeljeno sa 2 je 1 i ne stavljamo nikakve zagrade i nikakve indekse. Dakle, na ovaj način smo dobili so koje se zove natrijum i onda navedemo naziv kiselinskog ostatka sulfat. Natrijum sulfat. Ostalo je još samo da izjednačimo ovu jednačinu. Sa desne strane imamo 2 natrijuma, sa leve nemamo, zato ćemo ubaciti dvojku. Sada imamo 4 atoma vodonika sa leve strane, a sa desne samo 2, pa ćemo iz tog razloga ubaciti dvojku i ispred formule vode. Reakcija neutralizacije je upravo reakcija između kiselina i baza, pri čemu nastaju soli i voda.